dragi moji. Javljam se iz bakine kuhinje i evo predloga za današnji ručak. Biće to jedna lepa musakica. Za nju nam je potrebno 800 g krompira, zatim oko 300 g mlevenog mesa, onda jedna pavlaka, pola čaše mlijeka, jedna glavica crnog luka srednje veličine, 4 čena belog luka, možete i manje, ja izuzetno volim miris belog luka, zatim malo aleve paprike, jednu ravnu kašiku začina, onda malo bibera, 3 jaja, pola šolje ulja i nekoliko listića suve slanine. Pa da krenemo u spremanje naše današnje musake. Najprije ćemo zagrejati ulje u tiganju. Pa kad nam se ulje zagreje, dodat ćemo sitno seckani luk. Ulje nam se zagrijelo i sad ćemo dodati evo meso nam se ukrčilo i sad ćemo dodati začin, alevu, papriku i biber. Sad nam se meso ukrčilo zajedno sa lukom i to sad možemo da sklonimo da idemo na spremanje dalje naše musakice. Krompir iseći na tanke listiće. Kada smo krompir isekli na listiće, sad ćemo pola da stavimo u đuveč. Evo možemo na dno malo da nacedimo ove masnoće, da to fino rasporedimo. I sad ide znači pola ovog krompira otprilike. Onda u sredinu ide mlaveno meso koje smo propržili. Vidite, sasvim je dovoljno 300 g za jednu musaku. Nije potrebno više. Sad ćemo ostatak krompira da rasporedimo. Sad ide malo samo da napravimo. Ovdje smo znači razlupali jaja. Tu ćemo dodati mlijeko i ovu pavlaku koju smo prikazali na početku. To ćemo sad malo izmešati. I prelit ćemo preko ove naše musake. Tako. Možemo malo da prodremamo, da to ode malo na dno. I poređamo ovu našu slaninicu. To sad ide u rernu na 200 stepeni da se ispeče, otprilike je potrebno oko 45 minuta. Naša musakica je gotova.
Pekla se 45 minuta na 200 stepeni. I evo pogledajte kako je dobra i kako se lepo zarumenila. Pustit ćemo je malo da se prohladi, pa ćemo da je probamo. Evo, naš današnji ručak je gotov. Musakica se ispekla i kao što vidite, izgleda fenomenalno. Mi ćemo sada ručamo, a nadam se da će i vama lepo da uspe. Uz ovu musakicu možete spremiti i neku supu. Običnu supu, jer supa je supa. Ja sam spremila supicu. E sad, može i neka salata. Zašto da ne? Zavisi od godišnjeg doba. Sad je jesen i evo, sezona turšije. Nadam se da je bilo lepo druženje sa mnom, kao što je meni bilo sa vama. Do sljedećeg recepta, dragi moji, ja vas pozdravljam i pratite me na mom kanalu ako vam se recept dopao. Prijatno i svako dobro.